Moći ti stalo da živim poslednje godine ovako jednu dramu. Moj prijatelj je pre neki dan divno citirao Hičkoka, kaže drama to je život iz koga su izbačeni oni dosadni delovi. Tako da živimo jednu dramu, stalno smo u vanrednim okolnostima, stalno smo svi u gardu nekom, grč. Grč, da, kako god hoćete. Šta god sad rekao ono što mislim, recimo, bi reskiran da me proglase ološem, da kažu da sam izdajnik i tako da. A kad gledate televiziju, ako, a ja gledam sve na televiziji, onda je to, moglo bi da se kaže, to je bajka. Tamo je neka bajka, sve je lepo. Evo, sad kad sam dolazio vidim, kaže, opljačkali jednu banku na Vozdol, to nije bajk. Juče su opljačkali drugu banku na Čukarici, taj puče su treću banku. Možda mi gdje to pratite sve. Kako da ne prati, moram. Pobili neke ljude ponovo po ulicama i onda izvede neko na te vidi i kaže ministar neki i kaže, maje, nije tačno. Mnogo je manje kriminala neko pre nekog godina. I sve ono pre nekog godina je bilo strašno, a sad je sve mnogo bolje. Tako da ta bajka ovako... Jer je to ono što nas nemire? Pa vas? Pa, znate šta? Da li vas nemire? Pa da vam kažem iskreno... Da li vas nemire kada vas neko stalo laže? Pa da li vas nemire kada vas neko ubeđuje ako vi nosite crne cipele, kada nije to su bravo cipele? Bravo cipele, znate šta? I nekada ste ne, crne su cipele kada ti si ološ. Ja gledam malo život drugačije, verite mi, ne još. S obzirom da si imao neke zdravstvene probleme i onda, pravo da vam kažem, meni to sve onako ne dodirujem uopšte. Negdje gledam život s totalno nekim drugim očima. Pokušavam da od ljudi sa kojima se družim dobijem osmeh, kao što dobijem od vas. Ja sam negdje onda uspeo u toj našoj priči, mada evo prvi put se upoznajemo i verite mi na reč, imam neverovatno poštovanje prema vama i vašem delu koji ste radili do sada. I prema mojim godinama. Pa to ste vi rekli. Ali ja vas totalno drugačije doživljam čoveka koji ne mogu neke stvari da vas tek tako pomere. E, ja kad me pitam kako sam jeo svoj, govorio da sam dobro. I ja mislim da jesam dobro. Pa i tako mi izgledate, pazite. Samo što mi dozvoljava sebi da me neke stvari ne vire. Pa, to je sasvim normalno, znate, mi smo demokratsko društvo. Viste koliko je bilo dosadno kada vas ništa ne bi ne vire. Pa, i to, da, i to. Mene možda malo više nervira neki primitivizam, neko bacanje otpadaka, možda... Dobro se ne vire, recimo, kad kodate te ključe nekim uređenim trotoarom u centru grada, oni počeo da padate. Počeo i iskaču. Nešto se nije dobro urađeno. Samo iskaču. Sikrano nije, stvarno je urađeno grozno, niko ne odgovara za to. Niko, ne postoji nikakva odgovornost. Ali dobro, ali vi ste nadzorni organ, pa dajte onim da kažemo gdje se to desilo, pa odmislimo da rešimo taj problem. Pa piši u novinama. Čak piši u novinama. Ja verujem novinama, nekim. Neki, ajte da pričamo o vama.